U Muzeju afričke umetnosti tokom raspusta biće besplatne radionice za srednjoškolce i kurs iz epitologije. O tome nam govori više, naravno, Maja Spirić, egiptologija. Majo, o čemu je reč? Jeste, Sanja, i egiptologija, ali i izrada aplikacija za tekstil iz jednog vrlo posebnog afričkog plemena. E sad, više detalja svakako može ovoga jutra da nam kaže Emilija Epstein, koja je kustos Muzeja afričke umetnosti. Evo, upravo aplikacije koje naši gledalaci mogu da vide su primer tih aplikacija koje će znati da izrade i mališani koji budu danas i narednih dana ovde kod vas u radionici. Jeste, evo, nalazimo se baš u prostoru u kojem će u 10 časova danas biti održano prvo, da kažemo, uvodno predavanje, ali zatim poenta je zapravo na radionicama, na kreativnim radionicama, posebno namenjenim srednjoškolcima koji su, eto, ovaj deo zimskih raspusta, to je sprovode u Beogradu. Oni su se zapravo prijavili da 4 sata tokom cele ove nedelje budu baš u Muzeju afričke umetnosti i da zajedno sa kustosima prvo nauče nešto o ovim tkaninama koje dolaze iz Benina. Ovo inače što vidite iza mene jeste izrađena tkanina isto strane srednjoškolaca prethodnih kažemo serija ovih radionica koje smo imali baš sa srednjoškolcima, a po uzoru na tkaninu koja se nalazi na samoj stalnoj postavci ovog muzeja. U suštini, poenta ovog programa jeste da se upravo ti predmeti koji su delom na stalnoj postavci ili se ne vide u depousu, koji naravno nikako ne smiju da se diraju, na ovaj način taj neki direktni odnos sa samim muzejskim predmetima, odmah se nauči o čemu se radi, istorijska priča iza predmeta, konkretno ove su se koristile u kraljevskim dvorovima u Beninu, tamo je bilo jedno kraljevstvo, dosta jako, komuniciralo je sa, u trgovini sa Evropom i tako dalje, sve će to srednjoškolci danas naučiti i ono što je jako lepo i interesantno što će biti nakon ovih radionica u prilici da u subotu, ove subote, zajedno sa kustosima postavljaju svoje radove u okviru mini izložbe i ta izložba će biti otvorena u nedelju 9. u 14 časova ovde u Muzeju afričke umetnosti i koliko je ovo bilo namenjeno srednjoškolcima, ta izložba je namenjena svima, dakle otvorene su vrata, možete da dođete da vidite radove srednjoškolaca, posebno s obzirom da ćemo držati još jednu sličnu radionicu tokom letnjeg raspusta, pa eto drugi srednjoškolci s roditeljima i tako da ili sa nekim prijateljima mogu da svrate, da se zainteresuju i da vidi kako izgledaju ti radovi. Da, da, ali ono što ja znam, to je da je takođe jako veliko interesovanje za kurs koji se evo ponavlja već kroz nekoliko ciklusa, a to je, to su predavanja i radionice o životu u Starom Egiptu, o svakodnevici. Jeste. Mi smo 2018. krenuli u veoma dobru saradnju sa doktorantom sa institutu u Pragu, egiptologom Nenadom Markovićem i zapravo on je taj naš stručnjak saradnik koji svake subote do maja meseca, dakle krenuli smo ove subote sa kursom Svakodnevni život u Starom Egiptu. Veoma interesantna tema koja približava, uglavnom kad se upoznajemo sa Starim Egiptom, mi saznajemo nešto o faraonima, da kažemo ovim velikim i velelepnim elementima njihove civilizacije i kulture, ali interesantno je videti koliko je svakodnevni život bio isto prožet ovim monumentalnim elementima, ali zapravo i svakodnevni život podrazumeva i nakit, odevanje, higijenu, ishranu i tako ti neki elementi mogu da se... Možemo i da uporedimo danas i nekada. Yes. Još samo mi kratko recite, iako je zvanično prijavljivanje završeno, znam da je veliko interesovanje, je li ima mesta, možda još neko da posjeću? Ima još malo mesta i svakako bismo pozvali, nećete gubiti priliku da se odmah, da kažem, upustite zajedno sa nama u ovu vrstu programa. Dakle, sledeće subote, prvi sledeći čas, ali slobodno nas pozovite, naći ćemo mesta ako ste zainteresovani, otvoreno za najširu publiku. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, Sanja, možemo da se upoznamo sa bojama Afrike, možemo da prošetamo kroz Stari Egipat. U svakom slučaju, mnogo toga zanimljivog tokom ovog raspusta i naravno sve do proleća u Muzeju afričke umetnosti. Sanja? Hvala ti, Majo. Hvala tebi i tvojoj sagovornici.